pokušavam, iako teško. Imam nešto tih uređaja kod kuće i oko kuće, ali vidite, moja generacija je tako malo tvrdo kova, čvrstog materijala i to ne ulazi u glavu. Oprostite mi što se šalim ovako. Nije to tako. Trebalo bi mi, nažalost, možda nešto i naučim ako se odlučim. Ja imam 73 godine i ne koristim te usluge, apsolutno. To preko sina mlađeg, on to radi za mene. Ipak ja sam star, sa 73 godine, gde ću sada da se učim? Za moje godine, onoliko koliko meni treba, snalazim se. Hoćete doći ovde na štand da naučite nešto više u tom smislu? Pa, htela sam baš da vidim o čemu se radi, ne znam šta je, sad da čujem da vidim kako to izgleda. Jel želite da proširite svoje znanje u toj oblasti? Pa zato što ja sam penzionar, već mi i ne treba mi baš nešto mnogo više od ovoga što znam. Ali u svakom slučaju uvek sam zadovoljna kad nešto više naučim. Baš da se posebno angažujem ne bi, ali ako ovako nešto može još da se čuje, može. Voleo bih da naučim elektronsko bankarstvo i da zaštitim decu na internetu. I gde to učite? Pa eto ovako kao ovo što je ovde organizovano od strane ovih stručnih lica ovde, od njih. Sad kad se vratim od njih ću da, prići ću da me obuče.